Ko je od vas poduzetnik? Ko je poduzetnik? Zapišite si sada šta je najbitnije za vas kao poduzetnike. Zapišite. Najbitnije za poduzetnika je... Kako se sad moram ja to prevesti iz slovenskog na srpski? Da ostaneš pridobitno sposoban, znači pridobitno, znači kako bi, da ostaneš sposoban zarađivati prihode i pare, ok? Znači da ostaješ sposoban zarađivati pare u vremenima najvećih emocionalnih životnih kriza. Ok? Ja sam dobro rekao. A? Da moraš ostati sposoban zarađivati pare u vremenima najvećih emocionalnih kriza. Te krize su se vama već dešavale, ja imam pravo. Ja? I dešavat će se vama. Ja? Svima. To nema, sve će biti ok, nema šanse. Neki ljudi sad kad se to desi pogore, neki pobjede.